dobro dano sa moje strane. Da vratimo Srbiju u Srbiji, to znači da se izvučemo iz kolonijalnog zagrljaja Zapada. Ovdje smo čuli prethodnike o različitim oblastima, kako nas oni to podrivaju i drže zarobljenim, kako oni misle da mogu da nas drže zarobljenim. A ja ću govoriti malo o novcu. Kako nas tim putem drže zarobljenim? Naravno, srpski narod i u mnogo težim uslovima je uspeo da reši svoje probleme i bez nekog naročitog novca. Ali je vrlo važno da se razume da te poluge kojim nas oni drže zakovanim u privrednom razvoju, kojim onemogućavaju ljudima da osete jedan ozbiljniji rast ličnog životnog standarda, razjeda društveno tkivo i unosi nevericu da je išta bitno moguće, a naše mlade ljudi upućuju da traže svoju sreću negde drugde, a ne u zemlji u kojoj smo. Dakle, kolonizator kao vrlo iskusan viševekovni kolonizator zna koliko je važno da kontroliše da naša privreda nema novac. Suštinski ga nema. Ovde su imali više lekara, da nego, ne samo Nestorović, razlike između lekara i MMF-a je u tome što lekar hoće da vam bude bolje, a MMF hoće da vam nikada ne bude bolje. Da li postoji neka država na svetu koja se razvila tako što je 90% bankarskog sektora u njenoj državi, kao što je u Srbiji, bilo u stranim rukama? Niko nikada. Da li ikada jedna država može da se razvije ukoliko svoje devizne rezerve drži u zapadnim bankama i time onemogućava od tih 26 milijardi da 14 realno raspoloživih bude kao podloga razvoja domaćeg bankarskog sektora? Pa ne može, naravno. Da li se ikada i jedna država razvila tako što je imala precenjenu svoju valutu, zemlje u razvoju? Nikada ni jedna. Da li je moguće da se razvijete tako što krenete u naglu privatizaciju koja je bremenita korupcijom i da će vam stranci pokupovati sve što je vredno i zasnovano na profitabilnosti vašeg tržišta? Nećete, naravno da nećete. Da li postoji primer zemlje u razvoju koja je naglo oborila carinske stope, tek izašla iz ratova i teških sankcija, odmah oborila carinske stope i izložila svoju privredu konkurenciji? Pa naravno da nećete, to je nemoguće. Da li postoji zemlja u razvoju koja je zabranjeno da koristi monetarnu politiku za razvoj svoje privrede i smanjenje nezaposlenosti? A Evropskoj centralnoj banci je to dozvoljeno, federalnim rezervama je dozvoljeno, svim velikim bankama u svetu, mnogo većih privrednih sistema je dozvoljeno. Pa nećete nigde to naći. Ali svi ti mehanizmi su jednovremeno primenjeni kod nas. Svaki ponaosob je dovoljan da vas osakoti u privrednom razvoju. A svi zajedno vas drže zarobljenim u privrednom razvoju. Naravno Kosovo i Metohije, naravno Republika Srpska, naravno identitet kulturološki, naravno oslanjanje na naš kulturološki obrazac, to su sve kapitalno važne teme. Ali dok se ova tema, da vam ne daju novac, jer ono što je krv u ljudskom organizmu, to je novac u privrednom sistemu. Nema tog lekara, ako vam fali pola krvi, koji može da vam da terapiju da vam bude bolje. To je nemoguće. Tu vas drži taj zapadni kolonizator, ne nas, nego sve nas, drži zakovane. I ovo što mi imamo kao, recimo, privredni rast 3% prosečno, to je tako što se zapravo kroz stalna zaduživanja, strane direktne investicije i ono što naši ljudi iz inostranstva šalju, ubacuju, znači pare sa strane, ne proizvedene od privrednog sistema, ubacuju sistem. I od 100 jedinica koje se ubace, mi imamo 7-8 milijardi koje se ubace, mi imamo 2 milijarde nekakvog rasta. Razumete? Taj rast je moguć samo dok ubacujete lopatama 7-8 milijardi koje niste napravili da biste imali 2. Onog trenutka kada dođete u dužničko ropstvo, kome je lijepo iskrenuo pažnju na početku, vidjet će se da sistem u stvari koji je koncipiran, on proizvodi recesiju, on jede svoju supstancu. I ne može da postoji bez tih zapravo maski koje zovemo strana zaduživanja, direktne investicije i tako dalje. Preko čega vas onda ucenjuju? Kada pređete taj prag, kada jedan puta dođete do tu kritičnu situaciju dužničkog ropstva, onda su svi drugi nacionalni programi, razvoj vojske, kulture i svega ostaloga, zdravstva, prosvete, da ne nabrajam, sve to znate.
praktično gotovo nemoguće. Onda je sad stvarno pušku pa šta bude. Ali da bismo to razumeli, ova grupacija ljudi će i na tom planu voditi računa da izlazimo iz svake pojedinačne stege u toj oblasti koju su nam nametnuli. Da li to može od jedan puta? Sve ne može. Da li može brzo? Ne može. Ali to mora biti centralna tema o kojoj se diskutuje i to je snaga ove grupe. Da li niko drugi u ovoj Srbiji ovo stavlja kao jednu od centralnih tema? Ne mislim, važno je to su mi to slučali. Jednu od važnih centralnih tema. Ne stavlja. To se smanja u stranu. A bez toga mi ne možemo pružiti bez razgradnje tog kolonijalnog sistema u oblasti financija i makroekonomske politike. Mi ne možemo dati realno opipljivu perspektivu ljudi da znaju da im je danas stvarno bolje nego što je bilo juče i da imaju razloga da veruju da će sutra biti još bolje. Ovako je to na patriotizmu, ali patriotizam ako to dugo traje bez materijalne podloge, bit će sve slabiji, bit će sve teže ubeđivati ljude da treba istrajati. To je naša snaga. Pavić je rekao na početku, nešto smo radili ranije, svako je ovdje radio godinama, decenijama, ali kad smo se udružili, kad smo napravili neku inicijalnu grupu koja je onda povukla još izuzetno veliki kvalitet, ja ovdje sad znam jedan značajan broj deo ljudi u sali, ja vam tvrdim, tu u sali ima 10 ovakvih garnitura sa istim političkim i drugim znanjima kao što mi imamo. 10. Dakle, ovdje od nas, za razliku od nekih drugih koji gledate veoma često na televizijama, niko ne misli da je najpametniji. Stvarno niko ne misli da je najpametniji. I tu ćemo mi u tom rastu zapravo dobijati sve veći i veći zamajac. Pogledajte šta smo bili recimo 30. oktobra. A pogledajte 10. decembra gde je mi Glas naroda danas. Gde smo sada stigli u prepoznatljivosti staze i mogućnosti da idemo dalje. I samo da se razumemo. Nisu ovi izbori, ali mi idemo na pobedu. Mi idemo da budemo vlast, ne zato što nam je do vlasti, nego zato što ova politika bez vlastnih ljudi ne može da se sprovodi, jer da može već da se sprovodi. Ako se ne sprovodi, to nam je jedina mogućnost. Dakle, gradimo stepenicu po stepenicu. 17. decembar je velika sljedeća stepenica. Ovo što smo uradili, aplaudirali smo jednim drugima, lepo, idemo sad 17. decembar, pa idemo dalje, pa dalje, pa dalje, sve dok na kraju ne vratimo Srbiju. Hvala.